Šta je sada? Šta je ovo? Šta je ovo? Motor kojim Safe Driver dolazi po mušteriju. Ali čekaj, ovo se nešto rasklapa, sklapa. Ajde da pokažemo mi to. Kako to izgleda? Evo, pričaj da nam... Znači, to je znači, on se rasklapa motorić. Vrlo brzo za sekundu. Eto. I? To je motor od 40 kubika. I on je za nestašne, pre svega. On je za... pa on je i za ljude koji malo više popiju, imaju svoj auto i nisu mogućnosti da ga koriste. Firma se zove Safe Driver, siguran vozač. Znači siguran vozač, da. Dobro. I ove, znači, naš vozač dolazi tim motorom po mušteriju, sklapa ga onako... I da, mušteriji da vozi, a, pa ne stigne. Ne. Ali kojim mušterijama? Ko su vaše mušterije? Naše mušterije su ljudi koji imaju svoj auto, nisu u mogućnosti da ga iz nekih razloga voze. Znači, da li su malo više popili, imaju probleme sa leđima. Ili im je pozlilo. Ili im je pozlilo, da. Ili idu na aerodrom, pa treba neko da im vrati auto i tako dalje. I kako ide posao? Odlično. Evo mi sad gledamo kako to izgleda. Brzmo. Divno. Uglavnom radite noću, jel tako? Uglavnom noću, od 10 uveče do 6 ujutru. Radili smo i preko dana u prvoj godini postojanja, ali nije bilo ekonomski isplativo, pa smo nastavili samo noću. Postojimo već 3 godine. Imamo puno vozača, puno mošterija. I, ali mene baš zanima, kad vam okrenu vaš broj telefona, je li bilo neke zloupotrebe, je li bilo nečega, je li, ne znam, nešto, neki zanimljiv događaj? Pa naravno, ima svako veče po jedan, najupečatljiviji je bio kada je čovek pomislio da se nalazi u taksiju, izašao iz svog auta i ostavio vozača sa njegovim autom i krenuo kući. Hoćete da me zaposlite? Da. Hoćete da me zaposlite vi kao... Pa, naravno. Dobro. Vladislava, da kažemo, serija kreće u utorak u 11 sati. Serija kreće u utorak.